kako je sam uspela da pobegne, ne mogu da verujem. Moram da pronađem neku kuću i nekoga ko će da mi pomogne. Mama će da se oduševi kad bude videla ovo cveće. Rekli su mi da ne idem previše daleko. Ali sve je tu blizu, sigurno se neću izgubiti. Kako je ovdje lepo! Nešto se čuje, miriše na plen. Ja sam Vuk Vule, najjači vuk među vukovima. Jesam li ja to čula nečiji glas? A, ma možda su to samo radnici u polju. Mnogo sam gladan. Krećem po svoj plen. Nadam se da ga neću dugo tražiti. Konačno sam pronašao svoj plen! Da se predstavim, ja sam Vuk Vule. Bože, koliko sam kulturan, pa ovo je nečuveno! Vuk Vule... Ne boj se, Vuleta, samo hoću da se družimo i plešemo, na primer. Da se družimo i plešemo. Da, ja sam izvrstan plesač. Vuk koji zna da pleše, ovo mora da je neka prevara. Ma samo me gledaj. Pogled sad me prati njen, ona ne zna da je plen. Ja sve lažem, varam sve, pojašću je ja što pre, što pre, što pre. Šta? Šta to peva on? Pa on hoće da me pojede!
nadam se da ću uspeti da mu pobegnem. Malo je, uspela da mi pobegne, gdrlje! Kako je sam uspela da pobegne, ne mogu da verujem! Moram da pronađem neku kuću i nekoga ko će da mi pomogne. Kuća! Dobro, ovde sigurno ima nekoga ko će da mi pomogne. Ima li koga? Da li će neko da otvori? I zaključeno je. Ključ! Nadam se da će neko uskoro doći i spasiti me. Moram da pozovem Vuka i Jovu. Ne mogu da verujem da sam izgubio onu malu. Alo Jovo, ovdje sam na Pajinom brdu. Izgubio sam jedan slatki plen. Da nisi slučajno prolazio ovuda i vidio jednu malu u beloj haljini na crvene dufne. Nisam. Koliko sam samo besan na sebe. Dobro je ovo. Ajde, čao. Nikako da neko stigne. A šta ako me Vuk ponovo pronađe? Ima da je nađem, pa makar ceo svet obišao. Gle, čije li je ova stara kućica? Ide malo da odmorim. Neko dolazi. Vuk! Ne mogu da verujem, to je opet on. On pokušava da uđe. Ima li koga? Ima li koga? Nadam se da će otići. Već sam mnogo gladneo, a ne znam koga bih mogao još da pozovem da proverim da li su negde videli onu malu. Ne mogu više ovako, moram nešto da preduzmem. Vuk je zatremao na stolici. Znam, izaći ću kroz prozor i iskopaću jednu rupu. A onda ću da ga pozovem i on će onako sanjiv da pojuri i upašće u rupu. Ovo mora da uspe. Može!
si znači? Gledaj, Vule, tu je ispao telefon. To! Odmah ću da pozovem roditelje i lovce.